Draga braćo, molim vas samo još da napravite malo razmaka. Zbog evo ove situacije, ja vas molim zbog nešto. أن أصلي لله تعالى صلاة الجنازة مستقبل القبلة اقتديت بهذا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. رضاء لله الفاتحة. الله جل شأنه kaže vidjet će ono što radimo i ovih dana jednog velikog čovjeka je između mnogo za sve naše institucije, za institucije islamske zajednice u ovom gradu. Gdje je sin? Nemo sina. Aha. Šuk.